Ono što je važno da kažem jeste da smo napravili sad jedan onako izuzetan program, bit će kao da smo u Beču, svakako idu neizbežni valceri koje mi jako volimo da sviramo, polke, ali bit će tu jako novi, lepih numera koji se možda i prvi put izvode u Subotici. Biće od Strausa, Bizea, Franz Lehara, imamo uzetno jednu lepu stvar baš koju izvodi Bela Mavrak iz operete Zemlja smeška. Mislim da je to možda čak i novina koja se izvodi ovde. Izuzetna kompozicija, pored odličnih polki, sjajnih valcera, bit će nekih novih koji niste čuli. Tako da nas očekuje zaista jedan izuzetno lep program.